se zadnji put rekonstruisana 95. godine, tako da je jasno bilo u jako lošem stanju. Što se tiče tako vodovodna mreža je zamenjena, kao što je naglasio gospodin Svilarov. U narednom periodu mi očekujemo još dosta rekonstrukcije što se tiče generalno nove male. Na celoj teritoriji potrebno je zameniti vodovod, potrebno je rekonstruisati još nekoliko ulica, naravno sve uz pomoć gradske uprave i lokalne samouprave, gradonačelnika koji stvarno svaki problem se sluša, zdušno izlazi naravno u susret u skladu sa mogućnostima i budžeta i generalno mogućnostima gradske uprave i lokalne samouprave. Takođe u narednom periodu na šta smo ponosni jako, to je taj kontejner, to je dva stambena kontejnera za mjesnu zajednicu. Konačno će nova mala dobiti dom, što je nama prevashodno jako bitno, gde će ljudi razgovarati i naravno unapređivati život i generalno